Mi smo osvojili status kandidata. Status kandidata neki na političkoj sceni bagatelišu i govore to nije ništa, to je samo neki papir, ne znači ništa nam to neće doneti. Sa druge strane, neki drugi govore mi bismo to brže uradili, a status kandidata je samo jedna stanica u koju voz mora da uđe. Ako hoćete da dođete na sledeću stanicu na železničkoj prugi, na kojoj može doći i do punjenja te lokomotive i do punjenja vagona. Da biste došli do stanice ranžirne ili putničke, morate proći stanicu koja se zove kandidatura. Ta stanica istovremeno je mesto, šalter na kojem dobijate sertifikat da ste vi ozbiljno, zrelo, prosperitetno društvo koje je bazirano na evropskim vrednostima i samim tim pogodno za ulaganje. Da nismo osvojili status kandidata, a svi znate kako je to bilo teško, pratili ste, ova zemlja ne bi mogla da privlači investitore, ova zemlja ne bi imala šta da ponudi u konkurenciji sa onima koji su ili već kandidati, ili su počeli pregovore o pristupanju Evropske unije, ili su članovi Evropske unije. U sistemu koji je sada u Evropi na rubu ekonomske krize koja je ostavila užasno duboke posledice, niko nije spreman da uloži jedan cent bilo gde. I sveh 2 milijarde evra koje je skupila država Srbija i vlada Srbije, a pre svega predsednik Tadić, su teškom mukom dovedeni u Srbiju. Zbir ulaganja u Srbiju je 2 milijarde veći nego svih drugih država u širem regionu zajedno, uključujući i Sloveniju. Mi ulazimo u izbore koji su jako važni. Na ovim izborima građani će moći da biraju između dva puta, imaju jasan izbor. Ovaj put to nisu podele između dve opcije na osnovu velikih reči i velikih priča. To nisu podele na osnovu dve različite ili tri ili pet različitih ideologija. To su podele u odnosu na to ko je stručan, koji ima rezultate, koji ima tim da sprovede i nastavi započete reforme i nastavi da vodi ovu zemlju u dobrom pravcu, u pravcu boljeg života, u pravcu prosperiteta, daljeg povezivanja sa Evropskom unijom, napretka naše privrede, suzbijanja nezaposlenosti, otvaranja novih radnih mesta, davanja adekvatnog i neophodnog podstreka privredi. Ko su ljudi koji mogu to da obezbede ovoj zemlji? Ko su ljudi koji mogu da nađu adekvatne sagovornike u inostranstvu, da bi do priliva svežeg kapitala uopšte došlo u uslovima ekonomske krize, što je veoma teško? Ko su kadrovi koji to mogu da sprovedu? Koji su to timovi ljudi koji stoje između iza Borisa Tadića i Tomislava Nikolića? I mislim da taj izbor, a pre svega izbor između ljudi koji su dosledni, koji nisu menjali svoju politiku, koji nisu menjali svoju ideologiju, koji se 20 i nešto godina zalažu za nastavak evropskog puta, za civilizacijsko, privredno, ekonomsko, političko, bezbednostno povezivanje ove zemlje sa kontinentom na kojem pripada, sa jedne strane, dakle Boris Tadić i Demokratska stranka, i sa druge strane, oni koji misle ujutru jedno, posle podne drugo, uveče treće, koji nemaju ni jedan rezultat iza sebe, koji nemaju ni jedan jasan odgovor,